Ja sam najveći klovan koji će se dobiješ za ovaj rođendan. O Bože! Da, da. Danas je nedelja i jako je lep dan. Idemo na piknik da proslavimo da proslavimo kumov rođendan. 35. Kako puni godina? 28. A ko 35, to ti isto. Šalim se. Idemo na Adu, malo da se sunčamo, pokupimo kojeg krpelja. Tako, ništa posebno. Sad pred snimanje, taman, odlično. Doma! Dobar dan, ste se vi prijavili za piknik? Izvolite. Srećan rođendan. O, hvala, hvala. Sa letnjim motivima. Ajde, ovdje su vam kese, idem da nosim još. Ajde. De, na koliko dana mi idemo na piknik? Lepo da imaš 16 kesa. Koliko? 16. Ti zaista imaš 16 kesa? Čekaj, bez zezanja, to je taj broj. Rolom voda moja omiljena. Ako želite neka nešto da mi popine. Nemojte nikada kupujete mali auto. Zato što mali auto je sranje. Čak i za grad. Kupite auto ako imate priliku da kupite auto. Nije bitno kakav, bitno je da radi. Nikada kupujete mali auto. Dakle, Lazar je gladan i zbog toga je tako negativan. Jesam u pravu. Na šta liči maj. Đorđe, se ti seliš? Ali moram do pumpe da kupim led. Dobro, ali ne idemo i s tim kolima. Da, možete vi na Adu pravo. Idemo mi. A jel Prođite. Mi ulazimo kolima? Ako, pa bilo bi dobro da vi uđete. Znači, neko mesto u hladu i da je što dalje od drugih ljudi. Hello! Ovde imaju neke prepreke. Boga mi nije zezanje. Biće gužva. Misliš da će nas pustiti da uđemo tamo? Ne verujem, ali probat ćemo. Probat ćemo, a? Naran, bili smo pre dva dana, mislim da smo s kolegom dogovorili samo da ostavimo stvari za piknik i da se vratimo. Ako trepnem dva puta ovako? Možda trepćeš kako hoćeš, ovaj neki... Ovo je neki Nemac. Ovo je neki... Lazare. Ali, oni imaju klovna, zašto mi ne možemo na našem rođendanu da imamo klovna? Ja sam najveći klovan koji će da dobiješ za ovaj rođendan. Da, mogli bih da živim na nekom ostrvu napuštenom. Sa tobom, naravno. A ti? Ne. Što? Treba, moram da se socijalizujem. Imamo. Luki ti? Gde sam mislio? Ja. E, vidim. A ti uvek spreman. Da pokažem pulju ako treba da... Lazare. Neka ideja da uzim džolo za rođen, ovaj bungee jump da skoči za rođen. Ne mislim da hoće, a? Ako kažemo da je za vlog da je plaćeno, ne može da kaže ne. Pa može da kaže ne i dalje. Ako ne, onda skače Zorija. Nemoj da mi se polami sad pre nas, treba u sebi da snima. Ne mogu sad, ali vrlo rado posle snimanja, da. Ajde, kaže, šta je bilo? Pa kažem, tamo je na trenutnu prazu trenutno, tamo je na kancelarija, ali rekao ostali broj da zovemo. Tako da možemo da blokiramo. Zvao sam, ali se niko ne javlja. A, možda nije otvorena sezona. Sviće Zorija! Aki, nemo ništa da se brineš, neću poslati za tebi sigurno. Ajde, dođi, sam. O! Znači, napraviš krug prijatelja, sve okolo su... Da, to je tvoj stakleni... To je tvoj stakleni balon. Koji si napravila, to je tvoj... To je balon društva i ono porodici, prijatelja i ono čega voliš. Sve ostalo je izbro. Šta? Ajde pre, ono kako malo pre intenzivno. Stoka! Stoka! Stoka i polusvet.
Znači, postoje ljudi, i dalje postoje ljudi na ovoj planeti koji truju pse. Čekaj, to nam je objasni. Šta nisi znala? Da imam camera shyness. Aha. Da, to je strah pred kamerom, to je strah. You go mute. A ovo gospođa pušta muziku. O, misliš uvek gospođe? Ne, ja sam gospođica. Želiš da uviš gospođa? Staviš moj broj. Evo ga ovde. Nesposoban da kupi prsten. To, ja sam uveć rekla sve. I science, i šta želim, ali je. Ej, to je moja devojka. Tako je. Dve. Tebe, da, tebe i tiću. Zašto nosiš sam svoje smeće za rođendan? Pa ko će da mi nosi? Da li si mi skinuo čepove sa flaša? A čemu razmišljaš? Evo ti pa skini! Pa sad kad si naguro svoje smeće unutra. Komentarišemo kako ljudi nemaju privatnost i moraju doći na Adu, kako ružno što to snimamo, ne veze. Šta sam rekla? Rekla si ti hoćeš privatnost, ali nema. Ali neće ni biti. Neće ni biti. Neće biti. Gotovo. Što si imala privatnost, imala si. Idi Beki! Beki, ne! Beki! Dođi, Beki! Dođi! Beki! Če prestati da piješ? Digat! Digat! A da ste svećice? Da, 82. Ne može tako. Može, može tako. Ali ne, s ove strane. S koje strane je 28? Ne, nije. S koje strane je 28? Manje pića, manje pića. Pa neće kupa. Dovaj! Nećeš moći, brate. U, bravo, dobar si. Ja ne bih pogodila to. A dobro, nisi pravi Australijan. Kako nisam, kaže. Ja rekao, vredit će se što mu kažem. On kaže kako nisam. Bloody good, mate. Shrimp on the barbie. Shrimp on the barbie, mate. Keskavits on the barbie. Keskavits on the barbie. Jole, tu je rođendan, rođendan, rođendan. Živa! Gurni mu sad glavu u tortu. Hvala. Čekaj da obrišem prst samo do kraja. Tebe. Baba. Bravo. Kažeš šta si malo pre rekao, ko smeš sada? Zori je najbolja pevačica na svetu. Ovo nije plaćena reklama. Nije. Nije uplatila ništa, rekao sam džabe. Ali šta si rekao? Ali ko hoće da mi plati, da računa i jenja peša. Pa možeš ako hoćeš i o, Bože! Presam se naš onog kao, imam diabetes, ali hoću još. Četvrti put! Danas... Ovako spuštaš čašu, gledaš tamo, i nisi ni pogledao. Samo se spustio i pustio ruku. Jovana je otišla da se suši! Spas! Našla si da se sušiš? E, pa brzo se suši. Da, kako je dobro. She can't really feed herself, as you can see. And they will starve in the wild. Želela bih u komentarima da napišete da li želite da vidite Zoriju kako se šminka. Ej, ja sam rekao, to jesi ti rekao? Nije, ja sam rekao da ti govori da me smaraju. Ne, nije da me smara, nego smatram da bi to druge smaralo. Šta ti misliš? Ne bi, voli to ljudi baš gotive. Ne bi. Ne, ozbiljno, ozbiljno. Znaš šta je džep za hendi? Džep za šta? Čep za hendi. Da, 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 znam. Znaš šta je čep? Da, da, znam. Da si snimila kontejner koji je baš za plastik. Ok.
smatram da, nadam se da će ova moja akcija pokrenuti neke ljude koji gledaju moj vlog da malo razmišljaju o ovim stvarima. Nije mi teško, stvarno mi nije teško da otvorim ni jednu flašu, da uzmem čep, da ga isperem, da ga stavim, dobro sad nemam gde da ga isperem, kad dođem kući. Stavim u džep, da ga odvojim, da ih skupljam, onda da ih odnesem u DM ili u Maxi, negde da ima da se ubaci taj čep za handicap. I mi kući skupljamo čepove. Stvarno? E, baš lepo, volim to da čujem. Ovo, i nadam se da ćemo jednog dana zaista dostići ono, bar pola Nemačku po reciklaži. A, kakvo društvo imaš? Čekaj, otvoreno ti je. A dobro, zajedno smo, ajdemo se. Ja. Treba da voziš auto, jesi spremna? Spremna sam. Ne treba vozim avion, nego auto. Ne znam, ozbiljna je priča. Moj auto je mnogo brz. Evo, čekam da snimim tvoj auto. Jedan, jedan. Jedan, jedan! Gdje najljepše mi idemo. Na što bi sad bilo strava? Odemo svi kući, okupamo se, popijemo kafu, dođemo sebi. I odemo na more! Ne, to bi bila najidealnija priča, ali ne. Ali sad ovo što bi ja rekla je potpuno glupo zapravo. Posle toga je sve besmisleno. Ne, odeš kući, sad istuširaš se, popiješ kafu, malo odlaš jednu seriju. Da. I onda se spremiš i brate idemo negde da provedemo noć. Pa i to bi bilo lepo. Negde ti ima bazen. Idemo na more! Idemo na more, da! Želim da idem na more! Da li si? Da li si? Da li si? Ali je smjelo. Pa pazite! To je, pozite. Smajte se sveca, brate. A što gledamo govno? Svi snimaju, gledaju. Snimamo Đoleta kako čisti govno za svoj rođendan. Žali se. Ili šljepi. Moji građani, dakle. Znači, ovako se to radi. Ovo je najnormalnija stvar. Molim vas. Čisti govno za svoj rođendan. Tako je. Pogotovo vi, vračarci. A čao. Ćao. Bye. Baš je lepo bilo, da? Predivno. Nadam se da si srećen, zato što... Ja sam srećen, nego sam prezadovoljen. Zaslužuješ i stvarno si se potrudio i stvarno ti hvala. Ja sam uživala. Ajde. Ajde. Vidimo se. Hvala. Kada te nosi čemu. Ovo javi ti samo kad završiš to. A tvoje guze danas nije bilo, to nije fair. Kao što kažem, pre je bilo free, prvi put, drugi put je free, treći put se plaće i tako se polako diže cena. Očekamo ovo sledeće. Dobro, dobro. To je bulje, to je posao. Ne, nije ovaj veliki auto. Bebe, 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 čemu drama? Sam malo da provalim. Ali je čudno, još to je baš mali auto. Nisam nikad vozila ovako mali auto. Uživanje je. Jeste. Mali auto je sranje. Lepo je. Lagano je. Vidi ovu kolonu. Haos. Još tamo da skontamo kad je menjač van brzine, a kad je u brzini i možda i preživimo. Pa ne znam, brate, nikad nisam vozila ovako. Ovo su mi čudne papučice ovde. Poginut ćemo. Ne, ovdje se tako. Sad će pomisli svi da ne znam da vozim. I ono uroš jebote. I joga, i čaka, jedno ih. Svi, i viš? U ovom naranđastom. Da, čekaj, savršeno vozi Zori, evo sad će da koči, ja ću da držim telefon ovog puta. Nije, dobro koči, mi je pravilan skretanje. Da. Vidiš? Bravo. Jel se raduješ sledećem nastupu ili jedva čekaš? Jao da. Biće da je... Baš ono... Biće super. Pojeli smo sve kao prasići. Cijelu tortu su mazli. Ne, može nazvati tort. Pa dobro, što da može? Pa to je bre popularno u Nemačkoj. U Nemačkoj? Majke mi, samo bez šlaga. Oni još kad bi dodali šlag na to pali bi u nesvijest. Ljudi, ja sam zaboravila sinoć da odavim video. Baš mi je bilo lepo. Nadam se da ste uživali vlogu. A sledeći vlog je behind the scenes, jer snimam u sredu, danas je ponedeljak. Tako da... Jedva čekam, a... Ciao!